Zahvaljujući sučinskim mlađim osnovcima i njihovim nastavnicima, nautičko selo Biser na jedan dan bilo je pretvoreno u olimpijsko selo, gde su se učenici takmičili u tradicionalnim i pomalo zaboravljenim igrama. Podršku u tome pružilo im je i preduzeće za sport i rekreaciju. I danas zaista vidimo jednu prelepu sliku. Takmiče se učenici od prvog do trećeg razreda osnovne škole. U pitanju je više disciplina, u pitanju su štafetne i motoričke igre. I Savez za školski sport u saradnji sa javnim preduzećem Surčin i opštinom Surčin nastoji da kroz sportske aktivnosti deci obezbedi jedno zdravo odrastanje, da im sport postane stil života, da uživaju, raduju se u svom detinjstvu i da stvore takmičarski duh, jer sasvim sigurno mnogi od njih će se jednog dana i profesionalno baviti sportom. Osmesi i sreća na licima dece je nešto što je glavni pokretač ove manifestacije i mi ćemo se i u buduće truditi da ovo bude prava slika naše opštine. Nadlačenje konopca, skakanje u džaku i druge igre, zajednički imenitelj za sve je zabava za decu. Vrlo lepo i puno se igra i dugo se igramo i pobedit ćemo, ja mislim. Danas mi je bilo lepo, najviše mi se svidjelo kad smo skakali u džakovima. Pa lepo mi je ovde, sviđa mi se. Ovo mi je prvi put da sam na Savi sa školom, mislim drugi put. Imali smo jednom ovde kroz i nekako mi je Sava najlepša reka, zato svaki put ovde dolazim. Najviše mi se dopalo ovaj padobran i ta lopta i najviše mi se dopalo kad smo igrali limbo. Iako na izgled deluje kao obična dečija igra, sve discipline su pažljivo osmišljene za određen uzrast dece. Cilj pre svega ovakvih manifestacija jeste da se kod dece razvija timski duh, ljubav prema sportu je negde od najranijeg uzrasta, jer su ovo deca školskog uzrasta od prvog do četvrtog razreda i to je neko vreme kada već oni trebaju da odaberu određenu neku sportsku aktivnost i na taj način mi njima ovde predstavljamo neke osnove svakih od sportova i pokušavamo na taj način da im približimo sport koliko je to moguće, s obzirom da živimo tako u ovom novom dobu gde su dostupni telefoni i sve više društvene mreže, tako da mislim da je ovo jedan od načina gde decu treba odvojiti od tih novih tehnologija i usmeriti ih prema nekim novim aktivnostima koje su ranije bile mnogo dostupnije i gde su ovoj deci možda sad malo i strane. Nadlačenje konopca je jedan od igara koje oni sigurno nisu imali prilike nigde da vide. To su jedna od, da kažemo, starih tradicionalnih igara koje su ovde imali priliku da vide. Limbo dance takođe jedna od igrica koja je vrlo njima interesantna. Prelaženje poligona. I sad ovde nemamo, ali jedan od igara koji takođe volimo da primenjamo jeste igranje lastiša, na primjer, za devojčice. To je nešto što sigurno devojčice sada u većini slučajeva ni ne znaju šta je. Tako da je to svakako, ovakve sportske aktivnosti su sigurno nešto dobro za njih i njihov uzrast i za njihov dalji i bolji razvitak. Organizatori takmičenja su za sve učesnike već po tradiciji pripremili diplome.